I još jedan običan dan nade, ljudi, samo što će ovaj biti neobičan. Uskoro ćete saznati šta je u ovoj torbi. Nadamo se da ćemo da preživimo, tačnije ja. Atanasije će da me snima. U današnjem klipu ćemo da protestujemo leto. Obući ću se ko da je zima na najtopliji dan u Srbiji. Inače 40 plus stepeni I idemo, ajde. Čuj vodi pored crkve. I don't. A može, može. Zaradit ćemo. Fuj! Fuj, ladno! Odvratan je, mnogo je lado, ljudi. Ajde, pasu. Jel dosta? Ne, dosadno je u životu previše. Previše je dosadno nekako u životu. Da. Nemoj da me pruši. Gde si Trakinja? Испугал отца. Питаю здесь якну, да ты утоп. Pozdravi se s ljudima tamo. Ostojiću, idi, molim te. Ostojiću, mahali ste ili koji, idi. Oni tamo. Idi. Jel vam je vruće, ma? To je iz srca. Pa to je najlepši deo klipa. Yeah.